Amerika je u poziciji gde se namerno demorališe i namerno uništava. Zašto? Zato što je već na neki način potpuno iskorišćena, iscrpljena, svi resursi koji su mogli iz nje da se izvuku su izvučeni, narod obični je potpuno obezvređen, izgubila se je srednja klasa. I to je ono na što se vraćam ponovo u sve te nedaće. Ekonomija je problematična. Mi zaista imamo veliki ekonomski problem. Taj obezvređeni narod je video u predsedniku Trumpu zaštitu. I nekoga ko će na neki način biti barijera između njih i globalističke elite. Ali ako oni mogu da uklone njega i ako mogu da ga progone ovoliko dugo i kroz sudske procese i kroz sve ovo čega smo svedoci, što je u svakom slučaju političko nasilje, i ovako i onako, i da je dovelo do ovoga, mislim da možemo doći u poziciju da će biti mnogo gore pre nego što bude bolje, i da je ovo, kao što sam rekla, imalo drugačiji ishod. Tu se onda poništavaju izbori, tu onda imamo vanredno stanje, tu onda demokrate ostaju na vlasti. Biden, naravno, je njima sada veliko opterećenje i oni su u jednom haosu i pokušavaju da nađu rešenje. Ko će biti kandidat, da li će ostati Biden, to je pitanje. Jer on je prosto jedna dementna čaura, ljuštura, koja više nije svesna šta radi. I to nisu samo tako. Vidite, svi smo mi ljudi od krvi i mesa, grešimo, imamo lapsuse, ali ovo nisu tako tek obični lapsusi. Ovo su strašni lomovi kada vi njega A slušate. izvinite, kako, evo ja vas sad pitam, vi ste faktički tamo domaći, kako onda, kako taj neki glasač njegov, kako on pravda sebi prvo to, kad vidi čoveka za koga glasa, koga podržava, kako on pravda takvo njegovo ponašanje i te lapsuse, šta on kaže? Da, ja sam čuo čak novinare ove koji podržavaju tu stranu, koji govore on ima dobar tim oko sebe. Pa da, ali on je onda, on je najslabija karika u tom timu. Tako ispada. Ako ćemo da budemo onako baš pristojni, ako ćemo da budemo nepristojni, onda taj tim njega drži kao, znate, onaj film Mrtav Ladan, Naravno. otprilike. Znači, da li mislite da postoji realan, objektivan izgovor, oni koji glasaju za Bajdena, da pravdaju takvo njegovo zaista kognitivno loše stanje? Izgovor je mržnja prema drugoj strani. To je jedini izgovor. I to je zvezda vodilja. Ne razmišlja oni čak o Bajdenu previše.